Hallo, jetzt nochmal. Ufa će na leptir. Gledat ću kakav je i koji je izgled leptira. Evo, pustit ćemo i sada. Štuka. Hop, hop. Idemo. Doktor. Druga danas. MEPS radi svoj posao. Ova. Evo. Nova štuka. MEPS stvarno radi svoj posao. Na vrhuncu je zadatka. Nova štuka. Manja, ali idemo po veću. Puštamo i ovu. Evo komada jednog zabacivanja. Dobra štuka ova. Ovo je već bolja. Žao. Bravo, majster. Štuka. Evo novi. Evo novi. Ovo je dobro. Ubrao mi je. Bravo. Pop, i tu se sapeta.
klopca u sad boji. Šta reći nego Maps danas radi svoj posao. Evo, štuka je nova. Otkačit će pa će malo bolje pokazati. Otkačena lijepo. I nova štuka. Moja smila ruke prljave. Ali šta je tu? Prijedlo je. Ajde. Tako je, četvrta.